Ručni rad nikad nije samo pitanje spretnih ruku, nego i sposobnosti da razmišljamo, osmišljavamo, kreiramo i ideju pretvorimo u opipljivu stvar. Vilerovi gobleni, vez, pletenje i heklanje, sve je to ručni rad kojim se 30 godina bavila živeći u Dubrovniku, a i po povratku u Bačku Palanku svoj rodni grad nastavila Mirjana Morača, rođena Antić. Želela je da postane učiteljica, ali je kao supruga vojnog lica majora Nikole Morače ostala domaćica. Brinući o porodici, podižući sina i ćerku i družeći se sa komšinicama, također suprugama vojnih lica, zavolela je ručni rad, a ta ljubav traje i danas. Iako je zašla u 9. deceniju života, i danas neretko uzme igle u ruke. Veći deo onoga što je stvarala godinama, kod sina je u Dubrovniku, ćerke u Norveškoj ili je poklonila dragim ljudima. Ovo je njena priča. Rođena Obrovčanka, 30 godina. Rodila sam se 16.8.1936. godine u Obrovcu. 39. godine je tata dobio premeštaj za Čip. Ona se Čip zvalo. U opštini opet je kao vojni referent i kad je došlo oslobođenje, onda je bio komandant mesta, pošto je usarađivao s partizanima, jer bio je pismen, jel? I tako, mama je radila, bila je kudeljara, pa je tamo u kancelariji radila, u knjigovodstvo, gratis se zvao, taj, njegova, bila je to kudeljara. Tako da je tamo sam završila prve tri godine mađarsku osnovnu školu. Prvo sam išla u vrtić, to je bilo više kao Kinderheim se zvalo, jer više je bilo Nemaca i Mađara, nego nas Srba je bilo malo u Čilu. Posle toga smo pošla u školu, bilo vreme Mađara, i ja sam išla u mađarsku školu. Auman učitelj, bio mi je učitelj. I moji su nastojali roditelji da ja, naravno govorili smo srpski, jel da, ali igrajući se s decom, ja sam bolje govorila mađarski i nemački. I onda je došlo oslobođenje i onda smo naravno prešli na to. Da je bilo teško preći posle na to, ali moji su nastojali da naučim i ćirilicu. Kupovali su mi i Politikin zabavnik. Ja i dan danas kupujem Politikin zabavnik. Divno. Prvo su mi oni čitali, nisam znala, onda su mi naučili, jel? I onda sam naučila i da čitam i da sve tako da nema problema. Volim da čitam. Čitam i Danijelu Stil. Interesantna je i priča kako su se upoznali vaši roditelji. Da, pa tako je to planula ljubav i tako da je su se uzeli 35. godine, su se venčali, a ja sam se rodila 36. A oni su se upoznali ovde, nekih 20-ak metara dalje od stana. Pa kad je radi u opštini. Da, znala ga je, ona znala sve to. Mama je malo starija bila. Ali došlo planula je ljubav i lepo su žive, samo nažalost tata je otišao. Vi ste učili za učiteljicu, međutim... Išla sam u Sremske Karlovce u školi. Niste završili školu? Nisam. Muž nije ni dao da radi. Zato što je, kažem, bio je željan domaće hrane i svega. Mislim, drugačiji način života. Mi smo se venčali 56. godine, ali nije mogao dobiti stan dok venčanicu ne prikaže. On ne mogao tražiti stan. Tako da smo mi živjeli odvojeno. On u Kubur dolazio je ovamo, bila sam i ja tamo, onda sam ostala na osjećaj, rodila sina, 57. godine sam rodila sina, a on je samo želeo ćerku i 67. se rodi ćerka. Kad sam ostala na osjećaj, to je velika sreća, samo nažalost i on je u 49. godini otišao. A gde ste se upoznali? Ovde, u Palanci. Pa došao je kod brata tu. Ja sam šila kod jedne šnajderke haljine, neka rožika bila, ne, pokojna je. I
Ljubinka isto išla kod te iste. I ona kaže, imaš li kakvu mušteriju toj? Kaže, da upoznam moga devera. Onako u šali, znate se. I u to sam ja došla. I mi smo se upoznali. I onda je on, tražili malo da prošetamo i tako. I nije odbali posle izvestnog vremena. To je bilo 55. godine smo se upoznali, a 56. smo se venčali. Lepo. Da. Vi ovako iz ovih ravničarskih predela otišli ste na more. Onda, kako ste se uopšte prilagodili životu tamo? U Kumboru i kažem i traže, gradila se zgrada i nije mogao dobiti dok ne bude gotov. Ja sam bila kod njega, ali kad sam nosila noseća i rodila kuća s malim detetom, jel? Onda je tamo da dobije stan, njemu komandant kaže, Nikola, nemoj uzimati stan, idemo u prekomandu, niko nije znao, idemo za Dubrovnik. E sad kad je došao u Dubrovnik, onda je u Dubrovniku moralo čekati da se izgradi zgrada. I onda smo među prvima dobili smo stan. Tako da smo 60. godine, 1960. dobili stan i preselili tamo. Onda se rodila posle i čerka, kao 10 godine razlike između dece. I onda smo dobili veći stan. Samo, eto, nažalost, moj sin živi tamo u tom stanu, a čerka je udata, živi u Norveškoj. 30 godina ste živjeli u Dubrovniku. Kako je bilo? Predivno. I sad mi je srce tamo. Imali smo krug svojih prijatelja, jer da i sad mnogo kaže sin moj, u zgradi toj koju smo posle dobili, prva je bila čisto vojna, a ovdje je bilo mešavina i vojnih stanova i civilnih, i to se, još je dvoje ostalo od starih, ovo drugo se izmenjeno. Nema, godine prolaze. Ja sam 1991. došla na godišnji odmor i ostala radi rata. Nisam mogla da se vratim. Mm-hmm. Jeste posle svega, posle rata i sve, jeste bili u Dubrovniku? Sad, pošto je ta pandemija, nisam išla. Ne znam, sin je nešto rekao da će možda doći. Svake godine dođu. Imam dvoje unučadi. Ova unuka je tehnologija ishrane. Sad je master upisala. A sin je mlađi, on je jako lijepo, ako ukucate Maro Morača, onda ga vidite kako svira, klasičnu muziku svira. On jako voli muziku. Predivno svira. I a nije mogao, nije imao nikoga u Zagrebu koji bi ga preporučili. Da. Ali sad možda će i reći, upisao je master, management. Za tih 30 godina u Dubrovniku, da li ste uspeli možda tamošnjim ženama da prenesete mentalitet ljudi iz Ravnice ili ste vi više preuzeli ono sa mora? Znate, bilo nas je mešavina, bilo od svuda nas je bilo. I tako, ja sam se prilagodila, imala sam jako dobre prijatelje, sam naučila gobline da vezem. Moja komalna je baš primorka. Mm-hmm. Tako, s njom sam bila jako dobro, kafenisali smo zajedno i tako. Tako da sam je, ona je vidjela da koliko ja vezem. Mogla sam katalog da vam pokažem. Vidjet ćemo poslije. Mislim, dom košta slike koje mm-hmm. sam radila. I svi su voljeli. Ovako je bilo u tom prvom stanu kad smo bili. Sin je bio mali, ono što nisam čerku imala. Zgrada je bila na sredini, a okolo je bilo ovako zid opasano okolo. I mi bi izašli tu, deca se igraju oko zgrade. Tu plato je bio, jer da bilo je stabla i to sve. Mi sednemo na taj, to je, gledamo decu, jer mali su još bili. I to. Ove sve izađu tako, a ja ili heklam, ili vezem, ili ne znam što. I jedna Dubrovkinja kaže meni, kaže, gospođa Mira, kaže, zašto vi ne biste radili u narodnoj radinosti? Ja ne znam što bi moj muž rekao na to. Mislim, on ne brani ništa što ja radim ovako, ja radim u svoje slobodno vreme, on je na poslu, jel? I to se. I ja njegu to kaže, ako ja neću morati kuvati ručak i spremati, marim ja. I ona mene odvede u kancelariju i ja
počnem raditi. Uh-huh. Oni su tražili, to je taj konavoski vez, to je dobro oči, znači imam bluzu. Uh-huh. A to se ovako radi, na traške, a sa lica izlazi. Uh-huh. Znači, veze se sa naličja, a lica je... I onda kad se završi, onda se u stvari vidi da. Kakva je to mustra. Radi se ovako, od ćoška do sredine, pa u sredini šta se, vidite, uh-huh. vidite šta je sredina. Da, da, vidi se. Pa šta se spoji. Divno. Imam tu celu jedan ovaj garnituru. Uh-huh. To sam ja moj mami radila. Dakle, te morske dane nekako ste i prekraćivali, pored toga što ste kuvali da se muž ne bi hranio u menzi, jel? Bili smo naš četiri familije, bili smo jako dobri. Muževi su radili isto, vojna lica su bila. I onda bilo je, vi dođete kod mene i ja pristavljam kafu. Ja odem kod nje, ona pristavlja kafu. I onda ništa drugo nismo radili, sam pile kafu. I onda ona meni kaže, mene moj muž zvago beba, kaže, Beba, kaže, ajde, kaže da mi jedan dan kod tebe, drugi dan kod mene. Mm-hmm. I tu nam se pridruže još dve, jedna Beograđanka i još i ta Dubrovkinja. Mi su bile udatane, on je bio, muž je bio iz Ivanca, Zagorja. Jako dobar bio i vek. I tako da smo mi onda svaki dan kod druge, stanovi su bili kako da kažem, poluspratovi. Ja sam bila baš pravi sprat, a recimo ova je bila dole tako da sam ja njoj mogla da kucam ovako da dođe, a ovo je kucam gore. Jedino ovo je treće nisam mogla, ona je bila dalje. I onda smo od oko 10 do 11 sati u tom vremenu mi bi popile kafu svaki put. Zato da se pile iz malih šoljica, onda je bila, onda je došlo da se pije iz velikih šolja. I tako, mislim, lijepo nam je bilo. Puno volim šetati. Ja i danas ovdje, iako imam godina, šetam puno. Ova komšnica iznad mene, ona isto vole šetati. Ona je mlađa, ona 60 godina. Ali onda idemo, recimo, juče nismo nego preključe smo išli odavde do katoličke crkve. Pa smo onda s one strane, pa do Kalo, znate šta je Kaloš, jel? Mm-hmm. Mislim, i staroplančani, zovemo se po starim imenima. Pa Kalošom tu do Miletićeve ulici, pa smo se vratili kući. To je lipa šetnja. Ili odemo do groblja, pa natrag okolo krajnim šorom i tako. A u mladosti šetali ste Stradunom? A, na Babin Kuk smo išli šetati. Stanovali smo na Lapadu. Mm-hmm. Tako se zove taj deo, Lapad. I bilo nam je jako lijepo. I kažem, eto tako, da sam ja... I onda kad sam ostala noseća sa malom, bilo je teško sediti. Ali zamislite, prvi put kad sam otišla, pitala sam ja dodjela, ja ponila heklanu tako nešto pače. Nisam znala što oni traže. Kaže, mi tražemo konavoski vez, pa ko znam ja raditi konavoski vez. A to moram ispričati. Kad sam posle rata, niko ništa nije radio. Igrali smo školice, napolje s bojkama i ništa, platiš torbu i odeš igrati se i onda učiš i tako. Niko ništa, nema materijala, nema ništa, jel? Da. Međutim, tetka je živjela u Splitu, mamina rođena sestra. Kad sam ja otišla kod njih preko leta, da bi one išle sa mnom na plažu, one su morale raditi, jedna je plata samo bila, njih četvoro. I tetka je radila, neka žura je zvala, kao narodnu radinost. Ona je ta žena to. I ona je tražila zepice za bebu, kašćat, da napravi. I ja sedim tako skrštene ruke, oni moraju da rade da bi napravili. A ja kažem tetski, prku znala bi ja to. Oni ha ha ha, smeju se. I ja i ona je dobar psiholog bila. Onda i nađe, onda nije bilo teško, inače bilo vune, i nađe jedno malo sivo, umočano što sam bacila, klupča sive vune, grao. Ja malo meštam hrvatski. I rekla mi koliko da navuče, tako jednu malu zepicu sam napravila.
Kad je ona vidjela kako ja radim, ona meni da baš sve što treba i kad je dobila pare za njih, ona meni da te pare. Neću ja, meni smo i moji dali te parac. Ne, htjela je da me na, podstakne da radim. Tako je. Onda sam počela i nisam prestajala. Imala sam 11 godina. E, upravo to je ono što nas interesuje. Koliko ja imam informaciju, radili ste goblene, radili ste zepice, vezli ste i za sebe ostavljate stvarno bogat ja nemam ručnog rada. Puno ima u Dubrovniku i u ovaj Dubrovnika ništa nisam donela. Puna kuća je svega, ostalo deci, jel? Tako. Moja strana baš nije toliko za ručnim radom, ali a i čerka u Norvešku, nije čerka se udala za Norvežanina. Uh-huh. I otišla je u Norvešku. Ništa nisu priznale, u turizmu bila u Dubrovniku i onda je tamo sve završila i sad radi u bolnicu. Medicinski radnik. Sa lekarima nešto bi trebalo još, pa bi možda i lekar bila. I ja sam njoj zi onda mnogo što šta radila, tako je onda, a gobline su podelili. Uh-huh. Bila je 50. koje godine je bila goblinomanija. Tako je. I mi smo stanovali, to je moji roditelji su stanovali od katoličke crkve, pred one škole za mentalno dete, to je bilo nekad dispanzer. Da. Tu smo, to je privatne kuće smo stanovali. I ja sam izlazila napolje u park, kad mi se sin rodio, sa školicima, tu je bila hladovina i tako bi sedili tu i to. Komšinica tamo, Radunovi se zovu, ona je zašla i radi goblen. I meni se jako dopao goblen, ali ta koji su imali vilerove, niko nije hteo da pokaže. Ja ne znam, ja svima pokažem. I ona meni kaže, pa kaš kupi, ona je radila crtan. I ja kupim tako jedan mali, da bi mi pokazala bod kako se radi. Naravno, pravi vilerov se... Druga. Ja sam prijatelj peti point boda, ne volim četvoro bod. To je meni kvadratasto. Da. Volim onako kako je šejba, na šejmi znak tako da radi. A radi se ovako, a vraća se ovako. Da. Imam ja konce nešto ovde, jer radi ovih. Ja sam to i pisala šta radim, mm-hmm. i brojeve. Ovo su brojevi konaca koje su demce konac, mecov konac. Da. A vilerovi gobleni su imali oznaku koja boja, koji da, broj je? Da, broj ima na šemi. Na šemi, imala tako se radilo. Imala sam sad original šeme. Imala. Sada da pokažem i rukavice. Ovo je malo velika kapa. Mhm. Lepo. Da, nekako sad u 21. veku ručni rad je malo posustao pored ovog industrijskog svega što se pravi, ali... Provučevite. Kažu, ponovo ručni rad dolazi u modu. Ne znam, ja sam, eto, kad sam počela, nisam prestajala. Dosta njih sam i naučila da rade. Ima tu jedna komšinica, nije znala ovaj ažur, pa je došla me moli da je pokažem. Evo, to je za bebe šal. I onda se stavi, pa se stavi da ne bi vezivalo se bebi, onda se provuče. I onda to dođe na stomačić pa grije. I greje stomak i vrati sve. Divno. Da. Uvijek imam nekoga da bude, pa ja onda poklonim. Pored šema za vilerove goblene, imate, na osnovu čega ste radili vez? Imali ste i to šeme ili ste to iz novina? Znam da je nekada dala u novinama sam, izlazilo dosta. Da, ovo je Tanji. Ristićevo i konaca, uh-huh. i nešto sam sebi ostalo. Natala sinoć da mi donese, rekao šta da mi nose kad ja imam konca. Jer ja radi tih zepica i to kad nešto radim, jel? Meni je interesantno jer su ovako i zepice slikajte.
što se veza tiče, radili ste ono što vam se svidi. Točno. Kupovala sam rakam. List rakam se zove, iz njega sam vezla. Imala sam i za eto, heklanu. Za sve to je trebalo imati dobre oči. Jako puno u Dubrovniku, jako puno. Dobre oči. Da. Imala sam samostalnu izložbu u Dubrovniku. Molili su me za 8. mart da, da napravim izložbu. Evo vidite, ovo je veženo. Što mi se sviđalo, ja sam to radila. Da, da. I to sad najčešće stoji u ormanu? Pa metem, ja menjam. Ovo je moja, deca su dobila svoje. Jer vidite, mora biti i sa druge strane. Tako je. Kako treba. Kažete, 91. godine došli ste ovde na godišnji odmor, da, i ostali. Mama se razbolela, pa sam morala da ostanem. I ovo je lijepo. Limuni. To poklonila sam reklame. I Tanji sam dala. Ne znam, nekako smo se sreli da je nešto rekla da hoće da veze, da nema konaca. Ja imam, znate što, u Novom Sadu, kad sam ja počela prvo taj crtani, onda smo čuli da ima u Novom Sadu gde se uremljuju u Futoškoj ulici, oni su crtali šeme. Mislim, od sa originala su fotokopirali, pa su onda moglo se dobiti i da, konce da. I platno za vez. I šema. Sve. Sve. Sve u kompletu, samo da. Je trebalo imati dobru volju i vremena da se to sve uradi. Ona, moja mama je bila presretna da ja radim, jel da? Mama je svašta znala da radi, ali nije recimo štikovano ovo, to je moja mama radila. Pa po ovom malom broju tih ručnih radova koje ste nam pokazali, ja slobodno mogu da zaključim da bi ovo je tu cela, bilo dosta materijala da napravite samostalnu izložbu. Pa dobro, ovdje mi od tamo sam imala, poskidala sve slike i i to, jednu lutku sam i haljinicu naštrikala i šaširić i sve to. Kažem, samostalno, čerki sam jako lijep kaput štrikala. I heklam je štrikano što je zajedno, nešto iz jednog časopisa. Nisam mi ni pitala da li još postoji. To je komplet i ovo. Veliki stolnjak i... Nije velik, ovo je manji jedan. Lepo. Možda sam trebala na kauču. Lepo je ovako, vidi se. Da. Meni se svidelo. Tako. To je list rakam. Da, sad je ove savremene domaćice, da tako kažemo, više vole da odu radnje i kupe već gotovo, jel, nego da sede i da rade. Da, ja sam otišla u jednu kuću u posetu, imaju starinski nameštaj na stolu krpara. Dobro. Da, e, dobro, kad ste pomenuli krpare, jeste probali da tkate? Ne, ne, nisam. Moja baka je jako lijepo tkala. Imala je razboj, imala je sve to, ali to nije me privlačilo to. Jer kao mala je rekla, beži i nemoj da mi napraviš. Jako je lijepo tkala baka. Nemam, nažalost, ovdje ništa njenoga. Tetka je odnela se, eto, mislim, nije me interesovalo. Da. E, ovo je taj konavoski vez. Pokazat ću ovim bluzu, sam napravila meni. Tamo mi je na ormanu visi. To je taj dubrovački vez. Divno. Da, evo vidite što se složilo. Na sredinu. Na sredinu, da. Pa... Počinje se od čaška, ide se prema sredini, s jedne i druge strane, pa što se složi. A radi se s ove strane. Se radi, samo je to već ispravno, izbledilo je već.
To je ceo komplet. Pa ni kad bi se neko prevario pa okrenuo na naličje, pa i to bi izgledalo lepo. Da. Pa to je za... To sam ja moje mami radila. I sad moram da vas pitam. Da, ja. Kada ste bili devojčica, zadevojčili se, da li ste razmišljali o tome kako će vam proći život? Šta ćete da radite kroz život? Pa znate, bilo je vrijeme rata. Posle rata smo, tek počela je bila obnova. Išli smo, stadion Bačka, to smo mi išli đaci. Mi smo išli u gimnaziju ovde. Da? I onda nije bilo Smoljetka, nego je gimnazija, odmah bila mala matura jel, i to sve. I onda smo mi išli, to je bilo, išli smo da krčimo, da radimo. Znači, vi ste pravili stadion u stvari, jel? Pa dobro, mi smo negde, to su majstori radili, da, ali što je trebalo da se radi. To su Milančano, znate, krčili. Radne akcije u Bačkoj Palanci, da, jel? Da, jer to je bilo kasinije, to pripadalo. Da. I to je bilo, znate kako je, polje i svašta, i to se čistilo da bi se gradio stadion. I onda su stigle i cigle, pa smo onda opet tako dodavali jedne drugima. Tako je došlo do to, kao radna snaga, tako je bilo. Sećate se Bačke Palanke iz tog perioda posle rata? Pa vidite kako Bačka Palanka izgleda danas? Pa da, jeste zadovoljni? Kad idem, pa mnogo se gradi, mnogo starih kuća nema više, jel? Ja kad idem, šetim, ona je Silbaškinja. Ona je od Tucećevih. Ono Gabre Tucić je ujak. Ne to ujak, nego Slica. Tucić je prezime. Otac je bio Tucić, umro je. I nedavno je mama umrla. I tu je umrla u zgradi. I onda ja njoj kažem, znaš, ovdje je bilo ovo, ovo je. Ona kaže, tako ja upoznajem Palanku. Tako je, znači, sve je još tu u glavi, jel, gde se šta nalazilo i... Da. Iako sam, mi smo svakog leta dolazili. Prvo, tek smo u 60. godine dobili u Dubrovniku stan, onda smo prešli tamo, ali svako leto smo dolazili. Moj muž je išao na logorovanje i oni su oni po dva mjeseca bili van Dubrovnika, brodom su išli i to sve. I šta da sedim tamo, ja dođem s decom ovde, kod mame i kod... Mama je se zvala mama i baba. Da. I tako da nam je tu bilo lepo. Znači svakog leta dok je većina stanovništva išla na more, vi ste dolazili u Ravnicu. Moja baka je Marcikićeva. Ne znam da ste poznavali Iliju Marcikića, nastavnika. Umro je. Vera Marcikića, ona je bila učiteljica u školi. Ja sam joj zvala. Da, to je meni najrođenije. Jer Ilijin, Berin, kako li kaže, svekrov otac i moja baka su bili rođeni brat i sestra. Tako da ja imam i Marcikićeve krvi. I sad samo Novica je ostao i ja, od cele familije. Svi su pomrli. Više ne vezete? Pa nekad, tako mi kad dođe. Mislim, imaju deca već sad sve i... Ako mi se nešto svidi, ja mogu da vezem. Za novu godinu ja uvijek metem na sto. To sam ja meni napravila. Pravi novogodišnji. I to je iz rakama sam našla i meni se dopalo, pa sam ja onda tako uzela da napravim. Ovo je ceo komplet. Mislim, iz toga svega ja na male izdvajam manje. Da, nekada su se radile i one čuvene kuvarice. Jeste to vezli? Nisam ja, nije to više nisam, kad sam ja postala, više se nije mečalo. Ali imam čak i ručan, tako jednoj.
Eto. Pa znate što, stolnjak metem, ja ne mogu bez stolnjaka, ja sam navikla da ima stolnjak. Onda ovaj kraj bude prljavo, ono čisto perem. A ja lepo uzela to je lepo veže, to je mamino. Mm-hmm. I metem tu i metem tanjir i još uvek i duboki, plitki tanjir, sve metem. Da, kažete, dosta tog ručnog rada ostalo je sinu i ćerki. To sam ja njima posebno njima dala. Ste radili. Da. Ovo sam ja ovde meni radila. Unuci? Jesu oni zainteresovani? Pa, unuka je malo jeste, nešto je čak počela i ona. Ali kažem, sad pisala je master, sad ima puno da uči. Mm-hmm. I to. Kako hoće. Ovo je ceo komplet. Ovo, recimo, tu dođe. Mnogi kažu da ručni rad u stvari odmara. Je li to tačno? Pa meni je zadovoljstvo. Ovo sam spojila četiri. To ispod televizije tamo stavim. Da, i pored šeme, opet vaša kreativnost dođe do izražaja. Da, ova mustra je iz Srbije, sa narodnih nošnja, sa kecelja. Znate da one imaju na keceljama vezene. I jedna Dubrovkinja, ona je Snaja, sad ću širiti, moram širiti da vidite. Vi ste radili? Ja poslala mojim sestrama od tetke. Sam, nažalost, sad u mesec dana i njih troje umrlo. Oba dve sestre i zet. I sin ima, i čerka ima, a ovo sam meni ja ovde napravila. Ili ja menjam sad, recimo, ovo će skinuti pa ću metuti ovo, ili ću metuti ovo ko na ovosko, metu što hoću. E, ona je dobila, ali boje su bile, ne bi ni krpu za sude metla. Nisu vam se svidele boje? Pa grozne su boje bile. To uopšte nema ukusa. To je neka iz Srbije radila, ne pocenjujem ja tu ženu, nego žena što je, neka, posle ću ja to sve slušati. Ja odem u radnju, robna kuća u Dubrovniku, i Minča to se zvala. Odem i ja ponesem stolnjak i sad po mom ukusu ja složim boje. I kad sam ja napravila, kad je ona videla ta koja mi je dala, a nije bila ažur urađen, tako sam bilo, nikako, ja napravim lijepo ažur, kao da se zahvalim što mi je dala mustre. I tako da sam ja, volim eto ručni rad. Volim, rešavam ukrštene reči, evo i te. Divno. To, poslastica, čitam, tako. To su moje knjige, njegov stil. Pa uzimam, čitam mnogo što čitam i tako. Nedeljom politike zabavnih petkom, a nedeljom uzimam Blic i politiku za nedeljnog magazina, to što tamo ima i ovaj. Gledam 100 za 4 na oba enu, gledam Kuhinjice moga kraja nedeljom. To gledam i tako, recimo večeras gledam, volim i kvizove, gledam Milijunaša na Zagrebu. Kada podvučete crtu ispod 80 proživenih godina, da li je ostalo nešto što ste želeli, a niste ispunili? Pa ne znam, žao mi je samo što mi je muž rano umro, jer što sam daleko od svoje dece. Čujemo se, zovu oni mene, da ako ja nazovem, onda mama spusti slušalicu, mi ćemo zvati. I tako da se čujemo i to mi je žao što... Mislim, meni jako lijepo bilo u Dubrovniku. Još posle muževlja smrti, ono mi više nije trebalo spavača. Znate kako je bilo kad sam se ja udala, to je običaj bilo da roditelji kupe spavaču sobu. I naravno, kad smo dobili stan, ja sam odmah odnela spavaču sobu. E onda smo kupili jedan kauč da ima, sin je bio već četvrta godina. On imao svoj krevetić i sve to, dođe mama i tata, jel... Posle su dolazili i onda moj muž nije vole kredite. I onda smo skupljali smo, jel, i to se. I posle dva meseca mi smo lepo kupili sebi
još jedan kao čisto ove dve fotelje i stole. Dosta su male sobe bile, manje, 42 kvadrata. Ali bili smo zajedno. Da. To je to. Da. Ali ste se poslužili i ohladile su se. Nek. Kada uporedite život u vašoj mladosti i vidite kako danas živi omladina, šta znate, kažete? Ja pozdravljam Norvežane. Moj unuk u Norveškoj, on je sad maturant, vjerovatno je sad već i položio, sad će upisati, on će informatiku. Oni čim završe, mislim već drugi ili treći razred, oni moraju raditi. Iz početka su dobili da boje neke lestvice i njemu padne na patiku kap ovoga. Bila je komisija vidjela, dobro urađeno, posle 10 minuta on njega zove. Daniele, dođi. Misli sad šta je, kad je rekao da je dobro. Dali mu pare da kupi nove patike. Svake godine posle završenog razreda oni su morali nešto da rade. Sad je već u gimnaziji, radi u kancelariji. I sad kad je bila četvrta godina gimnazije, kad je počelo, došao direktor k tomu gde je radio, kod direktora gimnazije i moli njega da Daniel dođe da nešto uradi, jer stariji ovi ne znaju da urade kao što je Daniel uradio. I to je dobro plaćeno. I on se kupio kola. Sad će ići u Bergen. Njih četvorica iznajmili su u Bergenu u sobu i sad će tamo ići na fakultet. Tamo će dostanovati. Inače, zove se Oda, njihovo mesto gde živi. To je prilike kod Beograda odavde. Od Bergen. Bili ste tamo? Ne, nisam. Niste? Pa ne znam jezika. Oni rade. Zet je arhitekta, međutim, zet mi je sad u Dubrovniku, oni imaju stan u Dubrovniku. Došao je, išao je, od gore je bila prokisla kanalizacija i ostalo je bilo mokro i oni ostavili da se to popravljeno, da se osuši, pa će on to da oboji, stane na stolici, pukne stolici i padne i polomi nogu. I još uvijek je u Dubrovniku. Sad doći će mi čerka 18. jula, mi dolazi iz Norveške, doći kod mene. Ove, već nekoliko godina bili smo na Zlatiboru, prošle godine smo bili u Vrdniku. Ona mene pa, ne, budemo puno, 3-4 dana i onda dođe par dana ovde i onda ide za Dubrovnik. Jer ona ima stan tamo. Lepo, da. Da. I tako. Dakle, mislim, dobri su, jako su, lepo se slažu i ja sam sretna.